on njemu daje podršku. Kaže, reci Anji da prestane da mi piše poruke. Slušaj bre, pičko mala, čekaj da te banujem. A ko ti je to rekao? Godinito, jer ima zahtev od tebe za poruke, ja mislim. Hajde, uzvrame. Jo, kakav retard lik, nestvarno. Jelena, što ima zahtev? Banovao sam ga sa kanala. Nego, reci mi, što ima on zahtev za poruke od tebe? Otkud ja znam, vjerovatno sam ušla u chat da vidim je li mi pisao zato što kači glupe slike, ono, photoshopirane na kojim sam ja. Morao, pa on je mala jadara morao da on senduje poruke i tagove i sve da bi, kako se zove, da ne bi imao poruku koju je poslao Anji. Koliko je bre storija tagova Anji i koliko je postova okačio sa njom? Dva posta. Pičko mala. I to mala. Sve dođe u poruku i moraš da on senduješ. A znate kako, kako se kurči ovako ovde preko interneta, znate koji fazon? Znate kako uživo? Ja mi ću... Pičkice mala bre, ne piši gluposti bre. Si čuo, ne sve ti pretim, ovde sam na lajvu. Ne, našao, da me... šta je ovo? Ja sam, brate, šta je ovo, FBI, ja ću budem KGB. Ima da te sruši. Jel idemo na Godinito? Svi u četu Godinito pičko. A kako se zove... A jel idemo na Godinito rođena sledeće godine? Ko? Pa ti i ja, jel idemo na Godinito rođena sledeće godine? Zašto bi mi išli na njegov rođendan? Pa ne znam, da mu pljunemo u tortu. E, onda može, idemo. Ja, vred. Koliko puni godina, 16? Bukvalo. Mare bre, malo iskompleksirana budaletina. Naš, ma budala. Tako da Godinito prekini da ga slamaš. Inače, Godinito izjavio na lajvu da je on mnogo jak da najjači, da Sim ima više pregleda od mene, da Muđe ima više pregleda, da on ima više, Godinito ima više pregleda od Muđe. Simi se nasmijao kiselo jer mu bilo mega neprijatno što ga ovaj mentol uvlači u takav kontekst, u tu neku dramicu. Kompleksaš mali. Kompleksaš mali bre, jebem ga usta bre, čuti mali, idi tamo snimaj sa bratom i live i čuti. Idi da te plaća trovo i botuj gledalce na trovo. Neću da napišem bre da botuješ gledalce na trovo, neću da napišem ovom liku iz trova koji me je cimao za saradnju. Da botuješ gledalce, ti ću li. A ne, pa izgubio je ugovor. Pa izgubio je ugovor jer ga gledalo 200 ljudi na trovu. Ćuti Godinito! Brate, prestani da govoriš za gonarsku televiziju, da je nacionalna televizija već narkomanska televizija sa nacionalnom frekvencijom. Bukvalno, brate. Jebe mi gust. Tako da, Tičulica, Godinito, izgubio si ugovor od trova, da više ti ne plaći zašto si imao 200 gledalaca, nemoj pričati gluposti, više slamaš ga 200. I, samo da napomenem, Godinito lajkuje slike Mitroviću, komentariše mu, javlja mu se, čao, jel bih ja mogao na Pink malo da gostujem, da dobijem reklamu. Ćuti, Godinito, ćuti, Tičulic, svi u četu, Godinito, lizač bulje. Godinito kaže, ti se na sve izložiš 40 evra, a sam dobio 40 evra, bata, tako ti Ćulice ide liči Bulju Mitroviću, bre, sell out, svi u chatu, Godinito, sell out, sad ćemo refundujem ovih 40 evra, čekaj da mu refundujem pare, sad ćemo refundujem 40 evra. Nemoj da mu refunduješ, koga jebe. Misliš da mu ne refundujem? Boli te dupe. Pa da realno, dao mi pare ispoj glup, koga jebe. Pa bukvalno, koga jebe kad je glup. Bukvalno, ajmo dalje. Ajde. U stvari da, ti nećeš da refundeš jer bi izgubila 20 evra. Nije, ne treba mi 20 evra od njega. Aj Godinito, kad se kučiš 40 evra, iskučiš se sa 500, ne budi pička, brate. Kao, evo 40 evra, evo Burazir, gledaj, ovdje mi stoji 50 evra. Znači, podcepam sad 50 evra. Neću podcepam 50 evra, zato što je to nepoštovanje prema ljudima kojima stvarno trebaju pare. Ali bih podcepao čisto da bih tebe ponizio. Zato što ti kompleksi ovde ne prolaze kod nas. Institucija ima da ti se spiše uzde, čuti.